Evo, mi smo u ovom izdanju Shopping Avanture svratili malo do Akademije Nešić, 9 sati ujutro, ovde se već vredno radi, sa nama naravno instruktor Vida Nešić, dobar dan. Dobar dan. Svakog dana vi ovde radite, vežbate na modelima, zapravo mušterijama i konkretno ovde imamo 4 devojke, jako lepe. Da, danas ćemo raditi različite kategorije. Moram napomenuti da naši polaznici najviše vremena provode upravo u ovom salonu, radeći praktično sve što se danas što klijenti danas zahtevaju. Moramo da kažemo da svako ko želi da sredi svoju frizuru ovde na Akademiji Nešić može da dođe, da se prepusti u sigurne ruke polaznika pod vašom kontrolom i da dobije ono što želi od svoje frizure. Evo da prokomentarišemo situaciju sa kosama ove 4 devojke. Imamo prvu devojku sa jako prirodno kovrđavom kosom. Da, danas ćemo, ona ima osenčenu kosu, jako kovrđavu prirodno, danas ćemo ispraviti njenu kosu. Ono što bih ja najpre naglasila, to je da svaka devojka treba zaista da vodi računa o nezi kose pre svega, da bude odlično ošišana i naravno da sve to dopuni bojom. Obzirom da su devojke mlade i njihova prirodna boja kose moguće da je najlepša, ali ćemo mi ulepšati blagim senčenjem sve ove kose koje ovde vidite. Osim prve koja je već osenčena. Da, imamo drugu devojku, možemo da prokomentarišemo stanje njene kose. Njena kosa je negovana, devojka vodi računa o svojoj kosi, vidimo da je blago i osenčena. Danas njoj nećemo ništa raditi po pitanju boje, ali naravno, obzirom da je proleće i da ono što sam rekla treba kosu negovati, njoj ćemo danas odraditi jedan intenzivni tretman, Fiber Sutix, odnosno takozvani botoks za kosu. I poboljšat ćemo kvalitet njene kose. Što se tiče frizure, napravit ćemo jedan simpatični rep, obzirom da su, mi jesmo rekli to i prošle sezone, ali u letnjem periodu, proleće i leto, repovi bilo koje varijante su jako moderni. Imamo treću devojku i ja je molim da se okrene malo da nam pokaže i kako njena kosa pozadi izgleda. Ovde ja zaista moram reći, devojka, njena kosa je prirodna, čini mi se da nije adekvatno negovana. Mi ćemo učiniti sve da ta kosa bude, da izgleda mnogo lepše. Pre svega ćemo odraditi jedno senčenje, vrlo blago, sun kiss tehnikom, odnosno sunce u kosi, ono što je i sama devojka poželela. Međutim, ovde zaista je potrebno jedno dobro šišanje, jedna intenzivnija nega i ja se nadam da će ona i dalje češće dolaziti, da ćemo mi njenu kosu srediti, da će se ponositi njom. I imamo četvrtu devojku koja je četvrti model danas. Hoćemo prokomentarišemo njenu kosu, molimo da se okrene, da pokaže svoju kosu i pozadi, kako izgleda. Ovde takođe imamo blago, prirodno talasastu kosu, dlaka je tanka, kosa nije niti preterano retka, niti je gusta, znači jedan srednji, osrednji kvalitet kose. Međutim, i ovde vidimo krajeve koji vapiju za makazama. Eto, to su današnje 4 mušterije. Inače, ukoliko želite da budete mušterije na Akademiji Nešić, moramo da kažemo da su cene dosta niske, a vidjet ćete nešto kasnije, dobit ćete adekvatnu uslugu, s tim što će to naravno raditi polaznici Akademije Nešića. Kada smo već kod polaznika, vi uskoro imate upis. Da, upisni rok će početi u maju mesecu, znači tokom cijelog maja se primaju prijave, a nova grupa će krenuti polovinom juna. I da podsjetimo još jednom šta je potrebno da bi neko postao polaznik Akademije Nešić, neko prethodno znanje, odgovarajuća škola. Što se tiče predznanja, zaista nije potrebno nikakvo predznanje vezano za frizerski posao. Što se tiče škole, može svako ko je završio, ko ima formalno obrazovanje, bilo srednje, bilo visoko, pa i osnovno, nakon osnovne škole, s tim što zaista
Ono što moram napomenuti je da se pre svega zaista zalažemo da svi polaznici imaju to formalno obrazovanje i da nakon toga upišu akademiju. Što se tiče predznanja, nije potrebno ništa, ovde zaista učimo sve od A do Š, korak po korak, tako da će svako uspeti da bude dobar frizer nakon akademije. Da, ukoliko želite da postanete frizer, bez obzira da li ste metaloglodač ili pravnik, dođite na Akademiju Nešić, a sada ćemo krenuti s radom. Ekipa je spremna, dakle, polaznici Akademije, i vidit ćemo šta će oni uraditi od ove današnje četiri mušterije, odnosno četiri devojke koje imamo ovde. I evo, sada je došao trenutak kada su frizeri, zapravo polaznici Akademije Nešić, došli do svojih mušterija i kreću sa radom. Kako se zoveš? Sava. Dobro, šta će ti raditi ovoj devici? Tretman. Jesi spreman? Da. Ali sve spremno? Jeste. Dobro, idemo sa radom. Sometimes I'm happy, sometimes I'm blue, my disposition depends on you. Sometimes I'm happy, sometimes I'm blue. My disposition depends on you. Evo, sada vidimo naše modele sa polaznicima Akademije Nešić koji su radili sve ove sjajne frizure i zaista fenomenalno izgledaju. Evo devojke koja je na početku imala kovrđavu kosu, apsolutno, sada ima pravu kosu, kao što vidite, okreni se da vidimo kako to izgleda pozadi. Da, zaista fantastično. Da li si zadovoljna? Ja sam kao i uvek. Da li je bilo teško, naporno? Nije. Evo, ti si uradila ovo ispravljanje kose, hoćeš da kažeš kako je to išlo? Pa ovde je samo feniranje urađeno, pošto je rađeno senčanje prošlog puta, nije bilo potrebe za farbanje, samo feniranje jedno i to je to. Smooth proizvodima smo tretirali kosu da bi lakše ispravili i to je to. I koliko traje jedno ispravljanje ovako dugi kose? Pa ovako dugi kose, uvijene 45 minuta. Eto, vidite, i za 45 minuta kosa je apsolutno prava. Evo, devojke koja jednostavno ima suvu kosu, koja traži dodatne tretmane stalno, i evo, od takve kose smo napravili ovo, zapravo napravio si. Da, radili smo jedan tretman. Ovo je letnja frizura, rep letnje frizure. I tretirali ste kosu? Intenzivni tretman. Intenzivni tretman, takozvani botoks, pa onda imamo još jednu frizuru, takođe kosa je bila malo oštećena, a onda je tako, kao što vidite, iznijansirana i napravljena jedna lepa frizura koja ovako ima jednu punoću, jedan volumen. Ovu frizuru si ti radila? Da, ja sam. Ovde smo radili jedno šatiranje, takozvano sunce u kosi. Radili smo sa dve nijanse koje su skladne, razlikuju se samo po svetlosnom nivou, i kasnije smo kosu isfenirali i to je to. Koliko je trajalo pravljenje jedne ovakve frizure? Pa, s obzirom da smo prvo farbali, pa posle fenirali, jedno sat i po. Da li si zadovoljna? Da, naravno.
izgledaš bolje nego što si izgledala. Da. Evo, možda da dođeš uvek, upoznala si polaznicu, možda to bude tvoja buduća frizerka. Evo, još jedna zaista fantastična frizura, okreni se, videli smo te na početku, evo kako to izgleda sve sad, vidimo te crvene i svetlije nijanse, naravno ti si odgovorna za ovu frizuru. Da, ovde imamo igru svetlosti i senke, malo smo je osvežili za proleće, uzeli smo metalik boje i malo smo crvenom pojačali to. Da li si zadovoljna? Da, sviđa mi se. Eto, videli ste šta se danas radilo ovde u Akademiji Nešić. Naravno, svaki dan je ovako i svaki dan se uči nešto novo. A samo da vas podsjetimo da je uskoro vreme upisa u Akademiju Nešić i da možete da se javite, jednostavno dođite ovde, vidite telefon, znate adresu, dođite, prijavite se i za 9 meseci možete postati jednostavno ozbiljan frizer i praviti neke dobre frizure.